Pomenuli ste taj rat koji navodno još traje protiv nas. Da, nažalost, nije navodno. Ali dobro, ajde. Ali da li ovima našima sa Dedinja i rat lepše izgleda? Gledajući ga odatle, oni nemaju neki problem. Oni ne mogu da, ne, oni nemaju pojma šta se događa, zato što da bi neko osjećao, mora da bude u toj koži. Dakle, izvrdi se sistem u toj meri da oni nemaju ni vremena da budu u našoj koži. Znači, oni jednostavno su nešto drugo. Ako sam ja u autobusu, on je u automobilu. On kad prolazi kroz grad, ne, on ne vidi, njemu raskrče ulicu. Aha, on ne zna ni, kao što su Josipu Brozu svoje vreme, mislim, ja se sećam tamo negde pred, recimo, 78, 79. Pa asfaltirali su ulice, recimo, i on čovjek misli da je to asfaltirana ulica. A ne, ispred njega idu i asfaltiraju, na to mislim. Oni tako brzo asfaltiraju da posle toga automobili odnesu asfalt na točkovima. Mislim, tako, mislim, toliko je, to su bili Potemkinova. Potemkinova, da, selca. Oni ne vide istinu jer uvek postoji neko ko će sprečiti to da dođe do njih istine. I kad bi želeli da saznaju, onda uvek postoji neko ispred njihove kancelarije, dakle ne može niko da dođe do direktora, zato što postoji sekretar ispred. To je ceo sistem sekretara na svim nivoima. Ne može niko da, na primer, ajde u nekom kabinetu, ako je unutra načelnik generalštaba ili recimo savezni sekretar za narodnu odbranu, uvek postoji neko ko će pregledati sva pisma pre toga. Da ne bude, ne može ne dođe Bože, svako pismo tamo. Dakle, uvek će neko biti neka... će selektirati. Da, selektira se, ima tu ovaj, vrlo perfidni postupak kako se to uradi. Da ovaj ne primeti. Pa ne da ne primeti, da recimo ako ti saveznom sekretaru uputiš. 2-3 puta pošalješ pisma gde su napisane čiste gluposti, on će da te pita, jer ću ja ovo svaki put da čitam. Da li u redu da mi daš ovako, da ovo da ja čitam, sad ja utrošim 15 minuta umjesto da radim i odmah ću ja to pametno, dam. Nego ću ja to ovo svaki put ovako istoriju, ali tamo ima ono otprilike, sećam se jednog teksta gde jedan čovjek traži od vojske da mu obezbede da raketira svoju babu na Mars, mislim, raketima. Sad on je to napisao i sad to treba da dođe do saveznog sekretara na sto. E sad, ako... Ali taj čovjek ima i takve pisama, onda će uvek neko pre, da ne bi to došlo, on će da redukuje, ali vjerojatno će da redukuje sve ono što će uzbuditi, što kaže saveznog sekretara i možda izazvati. Znači, ta nerealna slika, ta nerealna slika se njima predočava. Nerealna slika je, znači, i ono što oni vide, jer oni ne mogu da vide sve, jer uvek nekog da raskrči. Blendiranih, a drugo je i sistem ima vrstu redukcije, odnosno tu vrstu selektovanja informacija, znači svi to uvek postoji i to je dovoljno. Problem. To je veliki problem zato što mi stalno mašemo sa tim o transparentnosti, a ona nikad nije. To je jedno od reči, kao što je bratstvo i jedinstvo zloupotrebljeno, tako isto reč transparentnost, demokratija i slično. To su samo floskule. Evo, pojavio se princ Charles u podzemnoj železnici posle 25 godina. Znači, on se ne vozi podzemnom železnicom. Normalno, pa ne treba to da. Našli smo glavu ovog Richarda, treće glavlje srce ili šta ja znam. Tako da se vozi. Posle 500 godina našli su sad glavu i tako da. Mislim, neverovatna... To su dva sveta, znači ljudi sa Dedinja su jedan svet. Oni prosto ne mogu da znaju šta je istina. Oni ne mogu. Da, oni predstavljaju ovaj narod, ovu državu, ovaj sistem... Mi smo im dali poverenje. Čak u onog momenta kad neko postaje političar, dakle, kad on ulazi u sistem, nekad je već 20 godina. Da, kad je ogrezao. Kad je počeo. Dobro. Dakle, kao, na primjer, ajde da verujemo da je Čeda Jovanović nekad bio čestit do kraja. Kad je bio mladi student, sve to vidio iz te kože.
A onda kad uđe u taj sistem, onda je toliko, koliko godina je više u tome, onda sve manje saznaje, zato što od njega počinju da kriju informacije, odnosno on više nije na istim mestima, ne druži se nije sa istim ljudima, kafani, nije u ne čita društvu. Iste informacije, da, ne čita da. Iste knjige, sve je drugačije. A odnos prema stvarnosti je uvek vezan za informacije. A gde je tu porodica? Onda posebno tu nema porodice. Tek tada nema porodice. Ne, tada se čovek posvećuje. A čim se ti posvetiš, pa i ja imam taj problem. Dakle, čim se ti nečemu posvetiš, znači vremenski se pomeraš u neke druge stvari, na primjer, koliko sam ja drugova izgubio kroz svoj razvoj. Dakle, kad dođeš na novi nivo, u novu školu, onda oni prethodni drugovi, njih potiskuje ova nova garnitura. I što više ljudi ti ulazi, prilazi, naprimjer, ako će meni sad prići, ajde opet da vulgarizujem, ako će meni sad prići neki kozački ataman, da. Neki palkovnik, da. On će, ja sad pristanem da sarađujem sa njim, on će meni potisnuti nekoga iz prethodnog života, zašto ja više nemam kapaciteta. Da, nemam na halu nemate mesta da primite ovog. Ne, uvek je neko potisnut. Dakle, potiskuju se kućni prijatelji, sve se potiskuje i na kraju si ti potpuno u drugom svetu. Znate, to važi sve i za svakog političara. Šta je meni vaša sestra rođena rekla? Rekla mi, ja ne stignem da vidim moga brata, iako živimo u istom gradu. Da. Ona mi je to rekla skoro. Jeste. Kaže, ne stignem sa svojim rođenim bratom da razgovaram o porodičnim prilikama. Pa ne stignem ni od broja poziva. Pa mislim, kaže, on isto meni pošalje poruku kao što pošalje i vama, verovatno, da, sigurno. Da. Gledaj me na toj i toj televiziji ili čitaj me u toj i toj novini, izdao sam novu knjigu. Just. I to je, kaže, naše opštenje. Da. Ja samo, znači, ako mi prolazi, ako put prolazi tuda, znači da je prolazim kroz Zemun, onda ja se vratim kod sestre. Dakle, to je, ali ja... Pa, ali to je otuđenost. Radni dan, pa to je otuđenost, potpuno. Ali to je ovo vreme. Nisu svi tako. Nemamo svi iste obaveze, ali govorimo sad o ljudima, o ljudima koji su ušli, recimo, u javne neke... Jeste, vi ste čovek... Mi smo svi otuđeni. Da, dakle, najjavniji, što može da bude. Pa, i plus ste intrigantni sad, recimo, da sa vašim komentarima, sa vašim pogledima Ma, na stvarnost. Da, recimo, meni, recimo, u toku dana po dve, tri neke, recimo, kuće koje traže neku informaciju, da me zovu sa ruske televizije. Jer možete da date za radio, da i taj, ili za tu televiziju, da date izjavu u vezi sa nekim... I odmah odgovaraš na to pitanje. A umeđu vremena te zove ljudi da naruče knjige. Pa onda recimo, kad naruče više, ja nemam svoju agenciju, onda moram recimo da ispakujem te knjige, pišem. Za to vreme ne mogu ja da razgovaram sa nekim i da sad pozivam svoj rod. Jeli? Ja to dok sve ne urede, to traje. Znam tačno koliko konvertiranje jedna i onda posle toga to idem u poštu. To su tehnički poslovi koji vas odvlače od onih... Da, ali ja onda, budući da jesam neki naučnik, jeli, da ja moram... Gubite vreme. Ono ostalo vreme da opet nastavim da radim to što radim. Pa onda opet to treba napisati. I onda je taj život praktično je neka vrsta... otuđenost u kome, nikome ništa ne može se objasni. Ni rodu, ni prijateljima. Oni to ne mogu da prihvate. Mislim, možete vi da im objašnjavate, ali oni to ne mogu da razumeju. Pa ima ljudi koji meni kaže, recimo, rod sad nije blizu, kaže, ma znaš šta, sve to, ja ne mogu da kupim tvoju knjigu, možeš da zamisliš. Ja imam otpor, kaže, ja da kupim tvoju knjigu, a ne mogu da dođem do tebe. Znači, pazi, takva je dinamika da ne može da dođe. Ima jedan čovjek... On čovjek da se... Da vas osjeća preko... Dva meseca zakazujemo sastanak. To je tatin prijatelj. Da. Dva meseca... I ne možete naćete vremena. Mislim, vi ne možete naćete. Da. On čovjek... Da, on hoće. Znači, sad dva meseca... On ima vremena. Ja imam njega na duši. Razmišljam kad ću uspeti. Da mu nađete malo prostora. Da, obeću sam i... I parče vremena. A oni ne kaže, može pola sata, mislim, ne treba više od toga. Šta je to pola sata? Prema... Pa ništa nije, ali kod nas u Beogradu je pola sata neverovatno. Sad on se pitaš gde je to za tih pola sata da bi se negde sastao sa njega, da treba da idem 45 minuta u jednom pravcu.
Znači, to nije kao u vrstu. Ja sam sad došetao do bolnice i vratio se nazad bez ikakvih... Ne, meni je tu smešno da mi neko govori o prevozu. A bez u taksija, Beogradu... bez... Uđeš u autobus i 45 minuta čekaš na jedno mesto. A nikako da dođeš tamo. E sad, kad se bavite naučnim radom, kakve okolnosti moraju da su prisutne? Da zaboravite i na te obaveze koje imate prema tatinom prijatelju, neispunjene ili šta ja znam da zaboravite. Jer naučni rad u stvari traži potpuno posvećenje. Nije samo naučni rad, nego i pisanje. Jer to kaže pisanje. Sledi posle toga i pisanje. Dakle, meni svako učenje, a neprestano učim, ja sad recimo od one koji vole to da znaju, recimo sad iščitavam dela Genadija Jakodovića Temnikova i sad recimo ja trebam da nađem vremena za to. Onda tu ima mnogo toga mi se dopada pa ja obeležavam sve te stvari. Treba naći vreme da te niko ne dira u doktor Da, za to vreme. A posle, mi se dešava, ima ljudi koji me zovu, ne, evo recimo iz Podgorice, jedan me zove kad god Kad god stigne čovjek. I onda ja njemu recimo na svaki 20. poziv se javim. Ja kažem, evo sad... Obeležavate te pa pozivare. Ne, sve piše tamo. On je čovjek, hoće nešto da me pita. Ne mogu. I sad se ja njemu javim, kaže, e, 20 puta sam zvao. Kaže, znam da ste me zvali 20 puta. Da, ali ja sam pisao knjigu i ako bi ja sad se svima za to vreme dok sedim tamo, da sam našao to vreme da mogu da pišem, i ja dok to pišem da bi bio koncentrisan, ja ostavim telefone u drugoj prostoriji. Dakle, da, ja da, uopšte da, nisam, nisu mi tu. Odelite se. Ma ne mogu, znači jednostavno to sve tamo stavim. Posle vidim ko je sve zvao, kažem, Bože, šta sam danas sve, koliko sam greka nakupio samo za danas. Dakle, jako je veliki problem u ovom vremenu, gde sve zavisi od tebe i gde mnogo događaja u jedinici vremena da se čovjek da, ne ogreši. Ali vi se bavite beskrajno interesantnim štivom, beskrajno interesantnim temama, znači od nauke do politike i dnevne. I reagujete na tu, na dnevna događanja i reagujete na nešto što je ovako dugoročnije karaktera. Imate, šta je s onim antenama u okolini Beograda? Jer su stvarno... Sklonili su ih. Jesu ih sklonili? Da, da. Ozbiljno. I to su ih pokupili u toku noći. Ne znam, to ima ljudi... A vi ste ih razčinili. Na neki način pre nego što se to dogodilo, da nisam pisao harpu, kako on izgleda... Harp sistem i ostalo. Ne bi ljudi ni pomislili da je to, da je to, ovaj, to antena harpa. Onda je neki nezrisnik napisao da je deo, da on, čovjek je iz Amerike, on je napisao da je jedna od antena u Srbiji, da sarađuje sa našim fizičkim institutom, odnosno institutom da, za fiziku. Da, da. Pa su onda ljudi počeli da traže tu antenu, pa to je toliko izmistifikovano, da su me zaista pisali mnogo puta u vezi sa tim, a naravno, šta je sad tu bilo zanimljivo? Da posle svega nije ni važno da li je ta antena bila tamo i da li je ona u Zemunu ili je... Barajevu ili ne znam gde već. Ili mesto Beljina kod Barajeva. Da, da. Nego se postavilo da je možda još važnije što se saznalo da neke antene koje širi mobilna telefonija po ovom prostoru, da su toliko štetne da zrače i malte ne uništavaju sve na 7 km okolo, a te antene imamo i po krovovima u naseljenim mestima, tako da... Na Vršičkoj čuki, što kažem, na Vršičkoj kuli, znači, imamo ovoliko antena. Neće niko, to je vrlo zanimljivo. Imamo toliko antena. Imamo institute. Dakle, imamo ljude koji se razume u te stvari. Neće niko da dopusti da, na primer, neki Zvonimir Janković, evo, recimo čovek koji je čuveni istraživač i napravio je Meridijan 1 i Meridijan 2001, koji se možda najviše razume u frekvenciji na ovom prostoru, da mu dopuste da on, recimo, ode sa svojim uređajima, ustanovi koliko je zračenje i da kaže na šta utiče to zračenje. Ono što je najvažnije, mnogi ljudi, evo sad postoji infoterapija, u Rusiji
evo sad došlo i do nas, prodaju se te knjige o infoterapiji. Infoterapija. Da, infoterapija postoji, znači uređaj koje ima, na primer, uređaj koji ima, radi na 7 frekvencija i svaka frekvencija je vezana za određenu bolest. Aha. I čovjek nosi to sa sobom. Bira, e, sad, bira šta će izabere, da, svoju izabere frekvenciju. Za svoju frekvenciju, nosi to sa sobom i tako. U svakom slučaju, znači da ta neka frekvencija utiče na ljudski organizam. A Zvonimir Janković bi mogao da kaže na što utiče. Što znači da svaka frekvencija, koja, svako zračenje, svako emitovanje, se zna na koji organ utiče u ljudskom organizmu i da li utiče. I kad bi to moglo da bude tako transparentno, čovjek bi mogao da snimi i da lepo objavi na, i da mi kažemo ništa od ovih zračenja ne utiče štetno na ljudski organizam. I mi onda živimo tako što nismo opterećeni i takvim temama, znači jednostavno je moguće ozbiljni ljudi da naprave takve istraživanje da se demistifikuje. Ali onda bi proizvođači antena, korisnici antena, gazde od antena, da se imali problema.